Zoveš se? Srđan Lazić iz Valjeva. O, Valjevo, veliki pozdrav za Valjevo, bravo. Šta ćeš da nam pevaš? Pevam pesmu Libar od Džigonija. Izvoli, srećno. Hvala. Libar svoj dugova, upiši mene, jer odavno te kupuje. S onim što si htjela čut, od straha da ne potone tvoja ljubav za mene, kao pčela u žlici čaja dok drži da. Ja nemam razloga za strah. Dajem ti verse i note, sve moje šare me pele nada. Još te mogu pjesmom kupiti, lukavo i slatko rječivo. Još uvijek mogu ti podvaliti ljubav. Znaš šta, ti imaš jednu, ajde da lepo to kažem, emocionalnu povezanost sa tekstom pesme. Ti si kroz ovu izvedbu lepo nama smisa ove priče koje je Džigoni napisao preneo u ovih koliko minut i po. I ja sam poverovala u svaku reč. Odlično. Potpuno drugačije si to otpevao nego Džigoni što izvodi i recitativno si nam kroz, da kažem, uslovno rečeno, kroz melodiju, baš onako što kaže Aleksandar, dočarao emociju. Ali mi je tvoj glas baš onako je specifičan. Jesi se školovao? Pa jesam se školovao solo pevanje. Učio sam srednju muzičku školu u Beogradu. Znaš šta, ovde nam, što kaže Tonči... Nešto domaće. I Massimo, ne, što kaže Tonči, Massimo kaže, stalno kaže, ne, ovo je jazz akademija, ovo je solo pevanje, a ništa nam niko nije otpevao. Hoćeš da nam otpevaš nešto kratko da čujemo iz tog opusa? A voljo bene, a voljo bene saje, bićim te čelovuje, canu maschor domaie e na passiona più forte na catena che me turmenta l'anima e non me fa campa. Ok, hvala. To je odlično što si. Ti si prof. Hvala lepo. Hvala puno. Jako, jako fino. Jako lijepo. Divna boja hvala glasa. Puno. Divna boja glasa. Baš lijepo. Možemo da glasamo. Dajmo da glasamo. Da. Da, da. Ja kažem isto da. Vrlo onako zrelo, zrelo da. Hvala lepo. Hvala puno. Čak Noris kad ide Kiki Riki. On zna ko je Kiki, a ko Riki.